Imaš jedan telefon dva? Dva. Ali američki. Srpski američki. Moram da imam dva. Nema oni sakriveni u fioci? Ne. Ne. Šifre od Facebooka. Šesti ili šta zove? 4. Majte. Što si rekao? Ne sviđa mi se to reći. Imam taj broj 10 godina i nema, taj moj broj je svima nepoznat. Znači, ima ga i Kurta i Kurta. To je jedino loše. A jedino zbog posla ga nikako ne meni. Zbog istih ljudi, zbog novinara. Nema ni ovi. Nemaj. I ovo moraš ovako naći. Da, ne možeš. Filip M. Filip Murtović. Tako bi ćeo. A? Dobro peva, Alika. Dobro. Da. Ananas. Ajde. Ja uzet ću tvoje papuče dok dođem do mojih, onda ću da se vratim. Aha. Neka sreća. Snimajte. Tačno tu. So good. Jesi ti taman? Pa jesu, Rogan. Kako je? So good. Ako sad nije spremljena klopa, bit ću jako ljud. Kada znaš. Sad nesi u kuhinju. Gde ćeš ti? Do piške. Jeste. Odvratimo drugi put i nemoj.